Vidi, prijatelju, ako ti ne znaš ništa da radiš, onda ti treba veza. Kad si ti gazda, kad si ti baja, kad si stručnjak. A mi ima dođe masonerija ili neko tajno društvo ti kažu, e, bato, dođe se učlaniš kod nas. Znači, ti se eksponiraš da si baja, da znaš nešto da radiš. Šta će tebi stranka, brate? Se ja učlanjujem u stranku. Ja mogu na lokalu, na vlasti, ne znam, ne interesuje me ko je na vlasti. Dođe mi predsjednik opštine, šta me briga u kojoj on stranci? E, Miroljube, ti si pametan čovjek, radiš ovo, jel možda uradiš nešto za opštinu, za opšte narodno dobro? Može. Hoću da pomognem za narod. Šta me briga koja je stranka? Znači, ja ću svakome da pomognem ko me pozove. Ali ti kad nemaš znanje, kad si razumeš tabula raza, kad si beli list papira, završio škole, ne znaš ništa da radiš, onda tebi treba stranka, treba ti veza da se zaposliš, da si tupavac. Ti kad imaš znanje, bato, nemaš ti da, oni tebe zovu na sve strane, e, dođi kod nas da radiš, bato. Evo, samo reci, evo, blanko ček, napiši za koje, platit ćemo ti se, kad si ti baja. Treba da budeš baja, bato, da se učiš da radiš, da batali ove goveđe škole. Ako ti treba diploma da bi javno nastupao, imaš online fakultete, izbumbaš, bam, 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 čisto radi vizit karte, evo, ja sam završio fakultet. Ja sam zato studirao, samo da bi imao papir da ono, da mogu da se kršim sa ateistima. Jer kod njih je najbitnije da si ti, imaš diplomu. Evo, imam i diplomu zbog vaksa naprijed. Sam studirao, sam izgubio vreme, brate. Eto, Bog me pogleda da sam učio nekih pametnih ljudi na fakultetu. Ali ona moja znanja koja imam, ja sam to učio od pametnih ljudi, a to nisam naučio na fakultetu, to što ja znam. To se ne uči na fakultetu, to učiš kod pametnih ljudi. Znači, povežeš se s pametnim ljudima. Evo, u Beogradu si, imaš u Kojicu Sandića, živiš u Kragovicu, imaš Mijata Kuča, razumeš, znaš kakvog viteza, brate, koji ima tamo guslar, ima svoju mlekaru, znaš kakav vitez, brate, dođeš kod Mijata Kuča, brate. Imaš tamo u Nišu guslarsko društvo, imaš tamo u Leskovcu, tamo ove Doderoviće, brate, povežeš se s njima, brate. Radoslav Doderović, nađeš ga, bre, guslari, bre, pametni ljudi, ovo, ono, brate. Hiljadu stvari, povežeš se s pametnim ljudima, imaš ove seljake, razumeš, ko se tu bavi proizvodnjom hrane, ovo, ono, odeš, naučiš kako se radi, ovo, ono. Učiš od pametnih ljudi, batali goveđe škole, debilane, i čekaš da ti vlast da pare, da padnu s neba i da ti Bog spusti. Šta da rade, recimo, ljudi u Vojvodini, tamo nema tih gusarskih društva, tamo, uglavnom, tamburica se svira. Kako nema, ima i tamo gusarskih društva, može tamburica, šta fali tamburica? Ali ne tamburica, kafana, žene, nemoralne konobarice, ovo ono. Imaš ti u svakom vojvođanskom mestu, imaš, kako se zove, kulturno-umetnička društva. A pazi, nije problem i ako nema gusarsko društvo. Ti u Vojvodini imaš u Vrbasu gusarska društva, imaš u Zrenjinu gusarsko društvo, u svim tim gradovima imaš gusarsko. A i da nema. Da živiš, brate, negde na Pešterskoj visoravni, negde u kršu, zoveš u Kojicu Sandića. Kažeš, alo, Vuki, mi ćemo ti platimo da dođeš. Benzin i ništa više preko toga. Vukovica će, samo za benzin, njemu je to duhovna hrana. Vukovica će dođe, brate, bez honorara, brate, će dođe da ti radi. Samo plati troško da dođe. Još ga častiš, kaže, evo, brate, platit ćemo članarinu ko u Beogradu. On će dođe, brate, ima dođe, bre, na vrh Čuke će Vukovica ti dođe. Znači, nemaš izgovora. Znači, kakav je Vukovica, bre, Britka Savelja, bre. Brate, razumeš, to kad obnovi u dušno carstvo, on će bude ministar za kulturu. Razumeš. Znači, nema izgovora, nisam mogao. Ja znam ljude iz Novog Sada koji putuju u Beograd da bi došli kod Vukovice Sandića. Iz Novog Sada putuje tri puta sedmično za Beograd da bi došao kod njega na čas gusala. Ali nije to samo gusle, nego istorija, ovo, ono. Dolazi, brate. Tako radi. Znači, ali ko je lenčuga, on će uvijek da nađe izgovor da bude tupavac.